singerica sa ženom utuči nasred ulice, reperove supruzi rascepana usta. Reper Dragomir Despić de Singerica i njegova supruga Nevena Brkljać našli su se nasred neprijatne situacije koja se dogodila tokom i posle vožnje automobilom. Sa njima je bilo njihovo dete, a de Singerica se oglasio ovim povodom. Krenuo je da gurne kolica na automobil, pa sam ga naglo ukočio. Pozadi, u autu, dete mi je spavalo, supruga Nevena je takođe bila u kolima. Taj čovek me je napao, vikao je, pizdo na opijatima, šta je bilo? Pa sam izašao odmah iz kola, čovek, deda me je gurnuo i krenuo na mene, pa sam mu rekao da mi ne pada na pamet da se tučem sa čovekom ko može otac da mi bude. Govorio sam mu, neću da se bijem sa tobom, mator si, ne mogu da se tučem sa tobom, a onda je krenuo sin tog čoveka da me udari, ja sam krenuo na njegovog sina. Dok me je deda sve vreme udarao, rekao je Singerica. Nevena je izašla iz auta, a taj deda ju je udario pesnicom i skrvario je usnu. Krenuo je onda sina da udari, matori udara i napada, dodao je reper u šoku.